učeš noge, pa mi se ovdje pripeš, pa nemaš sam. Ne, možda nisam na to znači. A ovo ti jednostavno uletiš mu da mu smakneš gajbu. I kad padaš, padaš tu. Jer on, on može da te sjebe da te... Razumeš? Da ima mesto za povlačenje, jer ti kad... Ideš normalno. Kad mu se nabiješ mnogo blizu, onda nema šanse da se... Pa tebi je problem uvek gard, protivnik. Modifikacije to nema, zato oni stoje i onda čekaju. Čekaju da ih napade neko. I nema... Razumeš, i onda se brane. A pa malo sutra kad ti dođe neki gorila, kao što je ovaj. Zato mnogo prosenica ne rasturio, bokser. A? Zato prosenica rasturio da 3-4 put. Prosenica da to više ne. Nije ono li to sirovine, da nije ono li po glavu. Koji tu udarac iz mozga ti polazi u pravo dnje? Kako bi to spremilo na ovo? Imaš dve mogućnosti. Da te da rokneš to, ne? A imaš mogućnost da ga odmah cepiš. To je iz tog gulos. A stani u gardu. A imaš mogućnost da mu upadneš u koleno. Posle po crvice. Ali to je to najzagonije, ta distanca. Znači ti moraš da oceniš. Najidealnije, jer ovo je ispitivanje, znači da dođeš do njega bezbedno, da spustaviš kontra. Jesi u zavisnosti od njegove reakcije, ti u ovom momentu treba da produžiš ili da padneš. Ako ja krenem unazad, on produži. Razumeš? Ako on krene polu korak unazad, ja onda gađam ako mogu da ga stignem, razumeš? Da, produžavaš nogu. Ja, jer sam, on je bezopas. Pa da praktično krećeš svima, a što ti da ti tim prvo ideš? Meni je cilj, svaki stil ima problem da uspostavi kontakt sa protivnikom na bezbedan način. A vidiš, ja kad ulećem, ja sam skroz zaštićen, skroz mi se zaštićen glava i telo kolena. Jedino ovaj donji deo, to mi ne interesuje. Ne znaš? Ne može onda doći do donjeg tijela zbog ovoga. Ja znači, bezbedno dolazim do njega, a gledam ga kroz ruke. Razumeš? E, to ti to. A oni nemaju, oni. Ovako dolaze, ako će da napadne. Znam, meni je bilo smiješno samo na prvi put kad ovako stanu. Zvežem, mislim, to mi je bilo... Ne, to imaju osnove, to ima osnove. Zašto je to sve? To što ima stabilnost. Pa ima stabilnost, ali mi je... E, a šta njima problem? Ovo je pokazao ovome da se čekaju protivnice ovako. Da se čekaju? Ovako se čekaju. Razumeš? U stvari, to je to. Ali ti izmeni ovako. Ogromna razlika. Pa ovaj zapazio da tu nema... Pa još mi skrivio noge da je stabilniji, to jedino. Da je skrivio i izbacio pete, da bi bio stabilniji. I zato se kaže veliki majstori mogu da stoje u osnovnom stavu i da čekaju protivnika. I onda pređu u onaj. Ili napred. A u stvari to je to. Što ne mi to da mu pokaže. I zato oni potenciraju toliko na tom stavu. Koji ničemu ne služi u borbi, ovo što ne upotrebljavaju. A ovdje služi, jednostavno naučiš raskoračni stav, staneš normalno i vežbaš ovo, za čije? Čim radiš borbu, dobro, ti kažeš ne služiš. Dobro, jedan stav kad ti stoje noge normalno. Ti se okreneš i staneš u šta prednji, zadnji, šta god. Meni je bilo samo bez veze to što je to napad. Recimo, to...